poznajem učesnike i organizatore Litija, većina su mi bili i gosti. Da li neko manipuliše tu? Da, naravno. To naravno, time se Aleksandar Vučić i Bezbednosna informativna agencija bave. I to oni će na sve moguće načine pokušati da izmanipulišu ljude, po potrebi da povećaju ili da smanje broj ljudi koji su protiv, jer je to sada jako, jako nezgodna tema, a njemu je jako bitno da se par stvari da se tu pokrije. To je da se on lično ne proziva, mislim na ono skandiranje Vučiću pederu, to je njemu jako bitno zbog njegovog rejtinga, jako bitno da se ne zna da je on bio taj koji je molio da Euro Pride bude održan u Beogradu, to pričam još 2019. godine kada je to zakazano, nije to... On juče tražio, nego još već više od 3 godine. To mu je bitno i bitno mu je da tu, sad će pokušat će preko svojih desnih pojedinih opcija, da to na neki način ogadi narodu. U to verujem, ali ovo mu je najbitnije da te ljude predstavi kao ekstremiste, kao ludake, da bi protiv parade bilo što manji broj ljudi. Idu li mu ti ljudi na ruku? Predstavljaju li se u javnosti upravo tako kako on želi? Poprilično da, nažalost. Zato što ja mislim da u Srbiji, evo sad sam, nedavno sam postavio bio čak jednu anketu na kanalu koja je imala nekoliko hiljada ljudi učestvovalo, 94% ljudi je protiv održavanja gej parade. Euro Pride, kako se već to zove, a njemu ide na ruku da to marginalizuje, da to svede na grupu ekstremista, da to nema širu podršku. Šta mu ne ide na ruku? Ne ide mu na ruku nastup vladike Nikanora Banatskog. Ovo je već drugi put, prvi je bio za Svetoga Iliju kad je rekao da je on, mislim da je tada rekao, bolesni fašista. Sad je ovo drugi put... Tomu ne ide na ruku, ne ide mu na ruku što je tu sve veći broj ljudi zainteresovan i naravno velika većina je protiv tog održavanja. On će morati to nekako da ishendluje, ja pretpostavljam da će on to raditi kao za referendum, da će odvojiti deo Srpske napredne stranke, tipa Vladimira Đukanovića i još neke koji treba da drže tu neku porodičnu, tradicionalnu i sličnu varijantu, odvojit će filijale Srpske napredne stranke, Dveri, Zavetnike, Srpsku desnicu, pretpostavljam da će Levijatan i ove druge njihove filijale, da će njih isto odvojiti da budu protiv. Da budu protiv toga, do zadnjeg dana će držati tenziju da li će to biti održano ili neće, to mu isto jako, jako bitno da do zadnjeg dana, mislim, ima još pa skoro mesec dana do parade, malo manje, par dana, on će to do zadnjeg dana držati u neizvesnosti, kako bi se što manji broj protivnika parade odazvao i kako bi ta parada prošla. To je ono što je njemu glavni cilj, do tada će slati različite informacije, dezinformacije, skretaće temu, nema šta neće raditi, znate već i sami kako bi se to izbjeglo. Što se tiče ovih samih ljudi koji su tu organizatori, pa pojavljuju se razni, znate, to je tema koja pogađa sve ljude, tu ima različitih ljudi, različitih grupa, neću kažem da su njegovi, ali neki nesvesno kao da rade njemu u prilog. Ali to je opet i to je lako primetiti o čemu se radi. Oni ljudi koji krive sistem, režim, Anu Brnabić, Evropsku uniju i slično, to vam je osnov, to vam je glavno po čemu možete, to je svi oni ljudi kojima su svi drugi krivi, Ročildi, Rockefelleri, Svetska zavera, svi živi samo, nikad ne kažu ime Aleksandra Vučića, da je on molio za gej paradu, to bi, u principu, to su njegovi ljudi svesno ili nesvesno. Zato što njemu jedno šta ruši rejting, on na kontu ličnog imena vlada, ne na kontu stranke, ne na kontu ostalih ljudi, ove ostale ljude on postavlja, i to je njemu šta mu je bitno. Nije problem da se napadaju svi ostali, problem je ukoliko bi se napadao on lično. Tako da po tome možete prepoznati koji su tu njegovi ljudi, koji nisu. To je jedna stvar. Druga stvar, oni žele da predstave te ljude kao neke čudake, ludake,
problem, da ih na sve moguće načine, ekstremiste, desničare, tako nešto, ne žele da kažu da je to običan prosječan narod. I on će gledat će on tu da isforsira, mislim preko kvazi opozicionih stranaka, da će pre svega gledati da to isfinansira i da isforsira baš upravo takvi ljudi da budu protiv njega. Mm-hmm. Jer njemu je krajnji cilj na kraju da on ispadne, eto, on sad šta će, i on se bori kao protiv, ali eto, mora to zbog Ane, zbog Evrope, zbog tamo nekoga. Ovo je bitan moment da se ne kaže da je on bio taj koji je tražio da Europride bude u Beogradu.